Tjeckije Šodik Revelje i na području Alpa i centralne Evrope, lokalnih pljuskova bit će na zapadu i severu Balkana, kao i ponegde u Španiji i Italiji. U ostalim predelima starog kontinenta sunčano vreme. Najsvežije je u oblasti Alpa, a najtoplije na jugu Španije i Balkanu. Maksimalne temperature od 18 stepeni u Cirihu do 34. Ponedeljka u Atini. U Srbiji od sutra promenjivo vreme sa smenom sunčanih i oblačnih intervala i povremenom kišom i lokalnim pljuskovima. Temperatura će biti u postepenom padu. U petak i subotu uglavnom suvo i sunčano vreme. Najmanje 178 osoba je poginulo u poslednje tri nedelje širom Pakistana u poplavama izazvanim monsunskim kišama, koje su pogodile 1,5 miliona ljudi, saopštili su zvaničnici. Zvaničnik Nacionalne službe za upravljanje kriznim situacijama izjavio je da je u poplavama pogođeno 855 osoba, pogođeno 5615 osoba i uništeno 20312 kuća. Skoro 350 kampova je postavljeno za pomoć u većina u provinciji Punjab, južnoj Sindhu i jugozapadnoj Baluchistan. Obilne padavine očekuju se u Pakistanu i sledećeg meseca. Pre dve godine u najgorim poplavama ikada u ovoj zemlji